Mislim da nas Marko očekuje. Možemo da ga vidimo ovde kako sedi i nešto telefonira i nešto radi. Sad ćemo da vidimo šta je Marko to sve smislio. Marko će sam to da kaže. Dobar dan, Marko. Može li se kod tebe? Kod mene može uvek. Kod tebe može uvek. Ćao. Pozdravit ćemo se ovako bez obzira na masku. Kako si? Dobro sam, kako si ti? Evo, umrno je što ti kažeš. Jel da? Znači, ono, imali smo za vikend manje zbog hrama. Dobro. A smo imali dnevno, ja mislim, između 10 i 15 ljudi. O, pa to je baš dobro. I svako ostane po barem 20-ak minuta, jer smo crkvu iskreno. Jel da? A ja pokrivam 90% izložbe, ono... Tako. Hajde ti sad nama da objasniš šta si ti hteo ovom izložbom da nam kažeš. Za početak ove izložbe je napravljena za noćni format, zato je malo slabije vidljivo. Slabije se vidi. Da. Dobro. Znači, ovo je atipična promocija knjige. Dobro. U smislu da knjiga je uvijek tu, svi mogu da pročitaju, pogledaju i tako dalje, ali ideja ove izložbe je bila pre svega predstavila mene kao karaktera. Dobro. Koliko sam ja te specifičan, umno bolio i... Koliko si obično neobičan. Obično neobičan i, i za tu potrebu smo snimali taj promotivni video, neki 4-5 minuta. Dobro. Gde ja radim neki narativ uz muziku koju radi Andy Pavlov, to jest Andy Pavlov i jasno zajednički radi, ja sebe akustiču gitaru na klavir. Dobro. I to je onako dosta lepa, a taj narativ koji se čuje kada se stave slušalice. Dobro. Gde je lokacija koju imamo dole i gore. Ove se otkriva, u stvari ta neka moja, ali kažemo, želja da uopšte Ivica Vore nastane ta knjiga i kako je sve to počelo. I ovde su neke moje fotografije. To ćemo pogledati, da. Iz dva razloga. Fotografije, razloga je, pogledat ćemo galeriju. Znači, jedna od razloga za fotografije jeste zašto smo morali nečim da popunimo zidove, da ne budu prazni zidovi. Ni ti ne voliš prazne zidove, ni ja ne volim prazne zidove, kad vidim prazne zidove, to je strašno. To je jedan razlog, a drugi razlog je bio zašto su organizatori zajedno samo došli na ideju da bi u stvari to savršeno potpunilo sva neka, praktički četiri medije. Znači da imamo knjigu, fotografiju, video i muziku. Tako da u tom smislu, ovaj prostor što napravio bukvalno kao našu dnevnu sobu, ja mislim da su ovde sve stvari iz moje dnevne sobe izuzev ovog stola. Izuzev ovog stola, prenio si svoju kuću ovde. Prenio svoju kuću, uključio je stari telefon. Našli smo politiku iz vremena kad je Tito umro. Lepo. I takođe specijal kad smo shvatili na mesec. Tako da, i to ste našli divno. A sve to u duhu stare knjige, koja je dosta smešta u neko prethodno vreme. Dobro. Takođe, u skladu sa time služimo našim ljudima vinjak. Vinjak, dobro. Da, imamo i belo vino, koje se to podrazumeva u tom galerijskom smislu, ali i vinjak, kao što znate, knjiga dosta priča o ljudima koji su... koji da. Su podložni alkoholizmu, a vinjak je i opet narodni. Alkoholizmu i duvanu, ali ovde nećemo da, pušiti, da. Nećemo pušiti, ćemo narod. Dobro. I takođe imamo Ivicu Vode katalog, koji je takođe ova fotografija moja, koja se zove Dosadno popodne, gde imamo ukratko i recenziju, nešto malo autoru, i sve je bilo i glavno. Pošto smo imali do sada barem 50% stranaca, od svih ljudi koji su dolaze, barem 50% bili stranci i to bukvalno su ulicu ulaze. Znači nije ništa ugovoreno, ništa predviđeno, samo prođe da... Znači da osjećaju tu magiju, osjećaju, jel? Da. I dobra stvar vezala za video jeste zašto srpska verzija snimanja nije uspela. Dobro. Tako da stvari video na engleskom sa srpskim titlom. Odlično. I sada... Video ćemo, morat ćete da dođete ovde u večernjim časovima da bi pogledali video, dobro. A, može i u dnevnim, sad ću ti pokazati. Dobro, ajde, idemo ovde, gore. Ovde treba paziti glavu, pošto je travarica dosta niska. Meni tu neće biti problem. Ovo je baš niska. Baš niska. Da. Dobro, sad ćemo se provući. Zato što ovde imamo još jedan, još jedan odeljak koji je takođe podsjeća na jednu malu dnevnu sobicu, gde takođe može se vidi video pod istim principom kao i dole, s tim što je malo bolja slika, ali manji ekran. I, i takođe na slušalici se čuje ove narativ cele priče.
I ljudi koji se popnu ovde gore, realno ne odu jedno pola sata. Znači, zato što je vrlo prijetno. Jeste, onako ovde. Potpuno je. Da. Tu je zvuk, iz nekog razloga nam je sad taj to trenutno zakazao, ali sredit ćemo i to. Ove fotografije su isto tvoje. Tako je, sve fotografije su moje i sve su nastale ne 2017-18. Godine. Ono, sve su rađene analognom tehnikom, Zenitom, koji je napravljen za olimpijadu 1980. Godine u Moskvi, koji je umeđu vremena, nažalost, umro i kao takav je čak izložen dole i možemo ga i videti. Možemo videti i Zenit. Zenit. Da, to je aparat našeg detinjstva. Tako je. I on se kupi isti takav ovaj neku čoveka da bi mogo da nastaje da se bavi. Lepo. Da ti kažem, ovo je sve vrlo, vrlo prijatno. Pazi ću glavu. Pazi glavu. Pazi ti glavu. Hajde. Ove. I budi oprezna pri silasku. Da. Ovo je baš zanimljiv prostor. Prostor je izuzetno zanimljiv i ovaj pavan art rock je zaista specifičan, zato što ovo nije tipično galerija. Ovde ljudi izlažu različite vrste umetnosti, fotografije, slikanja, muzike, promocije ploča, različite stvari. I onda kad su čuli za ovu moju ideju, oni su neče moji lični prijatelji. Super. Oni su se oduševili, zašto su blindiramo. Jeste. Više mrsta umetnosti, da. Tako da to ti otprilike to. To je divno, to je da bude kompletan doživljaj i ovi ljudi koji prolaze ovde, lepo se sve to vidi od spolja, moram da priznam. Jeste, mnogo je lepo ovaj trgić, onako dosta lepo. Da. Vračar kao vračar, onako pun čudnih ljudi, ali ima tu i neki koji su ovaj normalni kuće. radoznalost. Tako da ovaj... Mislim da su ljudi željni novih stvari, novih ideja i inovativnih nekih stvari i nečega što će da im upotpuni život na mnogo načina, da. Hoću da vidim aparat. E, aparat, imamo. Ove, za ove potrebe smo našli stare čaše. Da, lepo, ove, lepo. Možda viš, ovde je aparat, kao što viš, Moskva 1980. To je stare aparat. Bravo. Mog oca, sa kojim se on izdržava za vreme studija. Lepo. I on je radio fotografije, razvio ih je kući sam u svojoj kadi, gde je moja baba bila izuzetno nervozna zbog toga. I tako se izdržavao za vreme studija, snimao je svadbe, koncerte i tako dalje. Lepo. I onda sam ga ja nasledio, da. I ovde, ovo što čitam, ovde dok mi je dosledno, ima tu Steinbecka, Somerset Maugham, uglavnom je na stranom ove, to je na engleskom jeziku, ima Sartre, Henry Miller, trenutno čitam Kurt Vonnegata, Dead Eye Deck, preporučujem svim. Eto. Fenomenalni. Lepo. Tako da, to je manje više to. Kad si ti u ovom prostoru, sad su nam sve ovo to poremetili. Od 3 do 6, svaki radni dan, vikendom od 1 do 6, još sledeći vikend i onda smo gotovi. I onda je to da, to. Znači, ugrabite priliku i dođite. Tako je. Da se družite sa Markom, ovde je jako prijatno. Da. Ali ću mi se da popijem. Sad ćemo mi da popijemo po jedno, pa naravno. Bože, da sve bude u duhu knjige, da. Dopada mi se ovo, ovo je tvoj lični pečat, ono, to razotkrivanje. Znaš kako, ove, baš svi koji me poznaju su neko prihvatili pozitivno sve ovo, a u meni u stvari najveći izazov bilo za ljudi koji nemaju pojma čemu se radi. Da. I onda su oni došli i prvo gledaju šta je ovo. Evo se ulaze od prilike, vidi se, sad je toku dana, pa se slabije vidi. Ali ti su u ulici vidiš neki film. Da. I on ide na repeat, jedno stop, te neke lik koji hoda, neki titul, nešto priča. I da ljudi ovako bukvalno se plaše da uđu, misle neka privatna projekcija. I onda ovako otvaram vrat i kuđite slobodno ovo, ono, ostali me zezaju kako sam na Valentan, ali stvarno ljudi se u današnji dan plaše da uđu u galeriju. I to je činjenica. Da, pa činjenice, da. Činjenice. Ljudi se plaše da im bude neprijatno. I onda bukvalno svako ko je ušao sa ulice, niko mi nije ostao manje od 20 minuta. Imao sam strane... To je divno. ...nemce, Turke, koji su uši blizu je sat vremena. Divno. Samo kupi knjigu, raspita se, popijemo na kupićenice. Onako, baš bude prijatno. I to je jedno lepo druženje, da. Jeste, ja sam upravo... Mada mislim da su ljudi željni toga, samo im treba dati... treba im dati neki sadržaj i da. Mislim da ljudima treba
biti gosto, pokazati gostoljubivost. Jeste, jeste. Zato što je danas sve vrlo surovo, da. Tako je, imao sam na primjer neku grupu devojaka iz Hrvatske koje su prolazile, tu bile su za vikend, šta već. One su došle ovde, ja mislim da su bile to jedno sat i po vremena, mi smo se to družili, ono, njima je toliko zanimljivo da pitaju ko ti je bio uzor. Ja kažem, pa ne znam, ono, milion njih je spokljeno u ovoj knjizi. I onda su uhvate za jednog od njih, naprimer sad je bilo skoro ta Nemica mi ispitivala za Murakamija. I sad ono, mi smo krenuli od početka njegovog stvarala što do kraja. Da, da, da. I sad ono koji čita to na nemačkom, ja koji čitam to na srpskom ili engleskom, naše viđenje Murakamija je toto drugačije. Da. I onda tako, svakako voli da čita će nešto lepo. Nešto lepo, da, da, da razmeni iskustvo. Jeste. Sada da li će... I to je i tebi obogatilo iskustvo. Kako nije, kako nije, da. Mislim, ono se ovo pretrano zanimljivo. Da. Ono, ustaneš uvijek u povampi, radiš se od nam, dođeš ovde mrtav umoran i onda neko tako se družiš s ljudima. Da, ali to te odmori, pretpostavljam. Pa znaš kako? U nekom smislu da, jel? Emotivno da, fizički ne. Fizički ne, da. Ali dobro, odmarat ćeš se, čekaj, polako. Da, bit će vremena. Da. Bitno je da te emotivno odmori. Ne, nemam pojma, nekako je sve ovo strašno lepo i ono vidjet ćeš sve kad budeš sela, ovaj da osušaš cel taj narativ, koliko ljudi koji, kažem ti, prijatelji moji, ništa se nisu iznenadili, znaju me, postavljaju neko pod pitanje, ali ljudi koji me ne znaju, ja mu sve u stvari bolje skapiraju moju poruku nego ljudi koji me znaju. Da. Koji je kroz ovaj video onako... To je možda zbog toga što ljudi koji te znaju već imaju izgrađenu sliku, pa imaju samim tim i neke predrasude i neka očekivanja, pa ih onda delimično ispuniš, a delimično ne ispuniš. Da, da, da. Da. Možda je ti se nešto da što je fotografija, pošto redko ko što zna da se time bavi. Da. Nisam nešto ni reklamirao, više sam radio za svoju dušu. A ove, ako sećaš ovo na fotografiju što smo razmatrali bilo na korici knjige. Sećam se, da. Ovo je, to nam je bio rezervna varijanta, jel? Rezervna varijanta je isto okej, okay, ovde je sve osvim dobro, čučno. Da, da. I ove... Ali onako, strašno zanimljivo, i taj cel proces pravljanja ove izložbe je bio nevrovatno interesant. A ove, muzika je nešto što čime se strašno puno bavim u posljednje vreme. I onda mogućno da sednem sa Andrijem, ove, Sandro Pavlović je postavlja jedan eminentni naš ove, muzičar, i da zajedno snimamo u studiju je neka samo jedinstveno iskustvo, neka predivna. Divno, hvala ti na ovom gostoprimstvu. Ja ću sada da popijem vinjak, samo da kažem, i da odslušam projekciju do kraja. I pozdravit ću vas i ovo je bio obično neobični Marko Pešić. Da, ćao.